Evo, mišljamo se s tijekom. Zajedno što počnem, treba da pozdravim isto goste. Prvo, dobar dan svima. Ja neću da ponavljam ovo što je gospodin Panajotović već rekao, a to je naveo ko su sve prisutni, znači ja vas sve pozdravljam i drago mi je što se posle toliko vremena vidimo i što smo krenuli ovim putem kojim sada